jutro.
je život. Život dava me ko Makedoniju. Makedonija, Makedonija, Makedonija. I ovaj kojim golim vidi. Ovo je zabeguva. Ah, ovo je Totkin. Na jednog okriva, gledaš? Golem visok stvarno. Šta su oni? Za Makedoniju! Žive! Hop, na jedno. Kači mu se dalje. Još jeska. Makedonija! Makedonija! Žive! Če kriva na prekopite. Polecam.